Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Veliko mi je zadovoljstvo da ponovo ugostimo u serijalu oca Romila Kneževića, hilandarskog monaha i oksfordskog doktoranta. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu, još jednom. Oče Romilo, evo da nastavimo onu priču koju smo započeli u prethodnoj epizodi. I kao neku svojevrsnu nit koju bi trebalo da pratim ova naša storija, jeste neka vaša najpre potraga za smislom, za istinom, a potom kada ste ušli u duhovne vode i konkretno kada ste postali iskušenik u manastiru, onda je to i potraga za nekom istinskom ili savršenom molitvom. Pa došli smo do trenutka kada ste došli u manastir Studenicu kod oca Julijana, koji je bio iguman tog manastira i naravno vaš duhovnik. Kako su izgledali ti prvi dani, to ste već rekli u prvoj epizodi, da je možda najlakše opisati kao neko rajsko stanje kada je čovek obuzet neverovatnom blagodaću koja mu daje izuzetan životni elan i polet i prosto pomisli da je dotakao vrh i da će ta sreća i blaženstvo trajati do veka. Međutim... Da, pa prvo treba reći da to i sveti oci kažu da se, kad primite tu besplatnu blagodat takozvanu, da se nebo otvara, da bukvalno nebo čuje sve vaše molitve. I to na neki način osjećate, recimo, i kad čitate knjige o određenim svetiteljima koji nadahnjuju vaš život i onda im se molite i imate taj čudan i teško objašnjiv osjećaj da je prisutnosti svetitelja i da on odgovara na vaše molitve. Nezavisno od vašeg duhovnog stanja, savršenstva duhovnog, jednostavno ste prihvaćeni takvi kakvi jeste. I dešavaju se zaista neka prosvetljenja uma, tako da ih nazovem. Kada čitate knjige, upijate sve, razumete sve, saznajete potpuno nove stvari, ali sa nekom neverovatnom jasnoćom koju ranije niste poznavali. Znači, osjećate da vam je um, kao da vam je obasjao nekom svetlošću, tolika je snaga njegova da se koncentriše, da ne luta. Je li to možda, pardon, izvinite što vas prekidam, ono što opisuje sveti Maksim Ispovednik u onim fazama oboženja, kao jednu od tih faza on navodi ozdravljenje saznajnih funkcija? Pa moglo bi se tako reći. Ja tačno sad ne znam na šta je, da, verovatno bi se moglo tako reći, zato što vaš um je ranije poimao nekim svojim prirodnim moćima. Sad mu se daju neke moći koje su, tako da kažem, oblagodaćene. I dešava vam se da obično to stanje ne traje duže od 3 do 5 godina i dešava vam se da sedite i da čitate knjige i da ne možete da se odvojite od te knjige. I ja se sećam, jednom prilikom sam čitao knjigu Starec Siloan od oca Sofronije Saharova. I nije to bilo samo čitanje, nego vi pročitate jednu rečenicu i onda stanete i potpuno ste obuzeti s tim smislom koji ste našli u knjizi i onda osjećate nevjerojatnu bliskost i sa piscem knjige i sa svetiteljem koji je opisan u knjizi. U isto vreme se i molite. Tako da, sećam se jednog dana, to je bilo proleće, rano proleće u Studenici, još jako hladno, i ja sam krenuo nešto da čitam knjigu, recimo, u prepodnevnim časovima i čitao sam 7 sati, nisam mogao da se odvojim uopšte od knjige, ali nije bilo samo čitanje, nego bilo je neko osjećanje da nisam na svetu, nego da ne mogu da se pomerim.
dolazili su međuvremeno na metraže, kucali su na vrata i ja nisam mogao da otvorim i nisam želao da otvorim jer osjećate da ne smete da prekinete to stanje, ni na koji način. Skrivate se od ljudi, toliko je to snažno i jako. I imate također osjećaj, nezavisno od čitanja knjiga, kao da vam je celo vaše biće i telo, kao da je vaskrslo. U to vreme sam također čitao i prevodio Žitije oca Serafima Rouza, koje je delovalo strahovito nadahnjujuće na mene, pošto je opisivalo put kojim su on i njegov sabrat otišli iz San Francisca, kupili jedan deo brda u Severnoj Kaliforniji, gde su počeli ni od čega, od nekih razrušenih baraka da zidaju manastir. I opisuje neverovatan entuzijazam, neverovatnu blagodat s kojim su oni krenuli da žive u toj jednoj pustinji, a inače su bili gradski momci, da se bore sa zvečarkama, ne znam, sa medvedima, da im se u manastiru pojavljaju srne i tako dalje. I ja sam, nekako sam putovao zajedno sa njima, proživljavao sve što su oni proživljavali i bio sam obuzet potpuno tom knjigom, pošto je to poduže Žitije i po meni model kako bi trebalo pisati Žitije. Ima negde 1200 stranica, ako se ne varam. I ja sam to čitao i prevodio. Prvi put sam pročitao jedan put kad sam bio bolestan, inače nisam imao vremena da čitam, ali samo da bio bolestan, ležao sam u krevetu dve sedmice i onda sam rekao, pa ajde, sad je prilika, inače nećeš imati vremena. I bukvalno sam progutao knjigu, uprkos tome što se nisam slagao sa mnogim teološkim stavovima oca Serafima, zato što su malo ovako tvrđi, ali to sad nije toliko bitno. I naišao sam na taj entuzijazam, taj plamen ljubavi prema Hristu kod oca Serafima, za koji sam smatrao da ja nešto možda slično osjećam, verovatno u mnogo manjoj meri. I našao sam ga na mnogo mesta, pogotovo u rečenici koju je zapisao kad je imao 28 godina i kada je već znao da ima bolest koja je gotovo neizlečiva. I onda je napisao da su monaštvo, mučeništvo, stradanje od neisceljive bolesti sa duhovnog stanovišta jedna te ista stvar. Nemojte tražiti od Boga samo da vam bude putevoditelj, predajte mu se potpuno, bacite se u vatru, izgarajte od ljubavi prema Bogu. I ta rečenica je nekako postala moto moga duhovnog puta. Naravno, taj put podrazumeva i da se trudite oko molitve. Tako da sam ja, kada sam došao, prosto sam banuo iz sveta manastir i pročitao sam par knjiga, nisam znao ništa o molitvi. Sa svim mojim strastima koje su bile zaista jako izražene i sad to su jako onda osjetljive stvari kad krenete se baviti sa molitvom, umnom molitvom ili kako se zove umno-srdečnom molitvom i tako dalje. Tu je potrebno dosta opreznosti i veoma bi dobro bilo da imate nekog duhovnog rukovodioca. Nažalost, naši manastiri su u to vreme bili ustrojeni na malo drugačiji način i možda nije akcenat bio u tolikoj meri na umnoj molitvi. Onda i otac Julijan on je bio zadužen, vladika ga bio zadužio da obnavlja nekoliko manastira, da ispoveda čak u Pećkoj patrijaršiji. Tako da je dosta putovao. I onda kad bih ja pitao nešto o molitvi, on bi mi rekao nekih par saveta, ali je više puta ponavljao da toga nema kod nas. I onda sam ja razmišljao, pa dobro, onda gde toga može biti, verovatno na Svetoj Gori. I tako mi se prvi put javila želja da odem na Svetu Goru negde posle godinu dana. I otac Julijan mi je dao blagoslov da odem da vidim kako to tamo izgleda. Međutim, nisam bio dobio vizu, to je bila negde 99. godina. Tako da sam se vratio u Studenicu i trudio sam se i dalje na molitvi, ali kako da kažem, sa svim tim strastima koje su me na neki način varale i vukle me da se trudim više preko svojih moći. Tako da sam jako se premarao,
pošto smo mi imali, znate, i mnogo časova u crkvi, učio sam da čitam crkveno-slovenski, učio sam da pojem, bilo je mnogo fizičkog posla i uz sve to ja sam trudio se neprestano da se umu molim. Još sam prevodio naravno i to knjigu ocu Serafima Rozu. I u toj nekoj prevelikoj revnosti koja je nedostala to zrnce soli, strašno sam se premarao i jednostavno bih pao u krevet svaki 7 dana od premora. I sećam se jedan put da sam imao 5 dana strahovito glavobolju, zato što nisam mogao da se opustim uopšte, zato što sam bio preterao, ali u nekom malo onako zilotskom shvatanju monaštva, ja nisam htio da uzimam nikakve lekove, samo da mi je prošla ta glavobolja. I 5 dana sam ležao u krevetu i nisam znao, zato što čitate knjige koje su pisane o velikim podvižnicima, i onda smatrate da to treba primeniti na vas, mislim, tu nemamo rasuđivanja. I verujemo da u njihovim slučaju, recimo, mnoge takve iskustva su bila plod iskušenja. U našem slučaju, međutim, to je plod čisto telesne slabosti. Tako da moramo to da prihvatimo, ali u početku je to jako teško sve shvatiti. I sećam se da, recimo, legnem uveče da na počinak idem i kako ležim čujem neko brujanje, ali ja sam mislio da je to dolazi iz našeg vešeraja koji se nalazi ispod moje sobe. Međutim, posle kad sam prešao Hilandar, ja legnem na počinak i opet čujem to brujanje, nije bilo nikog vešeraja, zapravo se radilo o premoru strahovitom centralnog nervnog sistema i onda ta vrsta poremeća se zove tinnitus u medicini, ako se ne varam. Tako da sam jednog trenutka, s obzirom da dok sam prevodio knjigu oca Serafima, nisam se mnogo kretao, sve se svodilo na napor umni i na napor u vezi sa pojanjem i sa čitanjem, tako da sam još tada stradala glasne žice. Posle sam imao velikih problema i u Hilandaru sam i dalje čitao i pojao, ali sam posle 2-3 godine prestao, da sam više nisam mogao to da radim. I desilo mi se da sam imao jedan strahoviti premor, kasnije, mnogo godina kasnije ću saznati da se to zove burnout na engleskom i ne znam da li imam neki termin za to. I jednostavno nisam više mogao da nastavim takav vid monaškog života, što je otac Julijan shvatio i odmah mi je promenio poslušanje. Rekao mi je zaboravi na taj prevod i to sam zaboravio da kažem. Dao mi je blagoslov da položim diferencijalne ispite da bih upisao magisterski na teologiji. Tako da sam ja spremao i ispit starog zaveta, što je jako obimno, u sve ove obaveze koje sam druge imao. Ali sam nekako osjećao duboko u srcu da nije bio trenutak da ja tada studiram, jer bio sam, kao što rekao, mislim, zaista pun te suete, pun tog nekog naboja svetskog i tad mi ne bi bilo od koristi da sam nastavio i zato sam i prekinuo. I otac Julijan mi je dao poslušanje da čistim štalo i da čuvam krave, što znači da sam bio zadužen da dođem u crkvu ujutru, obična služba počinjala u 5, da pročitam polunoćnicu i 6 psalmije i onda da izađem iz crkve da se presvučem i da idem u štalu, da očistim prvo štalu i potom da, jedna žena je radila tamo u štali, i potom da isteram krave i da onda držim ih tu u početku oko manastira, da bih otišao u kuhinju, da bih spremio sebi neki doručak, da bih poneo knjige koje sam čitao. I onda bih krenuo ceo dan sa kravama oko manastira i u neke druge krajeve. I to je trajalo negde od ranog proleća do negde do zime, do decembra. Znači, nekih 8-9 mjeseci sam ja čuvao krave i moram reći da, mislim, to nije bilo lako, pošto ja nisam imao neka velika iskustva u tom pogledu. 7-8 krava, znate, nekad krenu, mogu da naprave veliku štetu, da ulete u neko nečije imanje, da... Jedan put čini mi se da mi se desilo baš da su me tamo... Neki domaćin me dobro izribao, pošto su mi krave bile pobegle i valjda su mu bile uništene bašte ili tako nešto. Ali bio mi je to možda i najlepši period zato što sam bio u potpunoj samoći po ceo dan i tek uveče bih se vratio.
Niste imali ta razmišljanja, Bože, šta meni ovo treba, gradsko dete, imao sam sav komfora ovde, radim teške poslove, čuvajući... Pa ne, meni se, ja mislim da sam mi prošli put rekao da nisam hteo recimo da odem u manastir Kovilj, zato što mi to bilo nekako i suviše gradska sredina. Ja sam hteo nešto potpuno drugačije, ja jako volim prirodu i u Studenici to izgleda zaista kao da ste negde gotovo na Aljasci, mislim, tako sam ja zamišljao da sam negde otišao na kraj sveta. Tako da ne, uživao sam, ali sećam se, mislim, to pitanje su mi postavljali recimo, pošto tamo dolazilo mnogo turista iz raznih gradova, iz Beograda su dolazili, neke njih sam znao, i onda me pitaju, pa zar ti ovde nije dosadno, kao šta samo stojiš tu i čuvaš krave? I ja bih im rekao, pa ne, kako može da vam bude dosadno kada neprekidno pričate sa onim koji je stvorio ceo svet, koji je beskren, znači ne može da mi bude uopšte dosadno. Dobro, možda je to bilo malo pretenciozno, ali u principu ja sam nekako osjećao se oslobođen, jer sam shvatio da svo vreme koje tu imam mogu da posvetim onome što me zanima, da živim u jednoj sredini koja se ne rasipa na mnoge stvari koje su možda nepotrebne. Tako da sam, to je bilo divno vreme zato što imate 7-8 časova vremena da se molite, da čitate, izvedete recimo, ja sam izvodio te krave na jedno mesto koje se zove Luka i koje je ogromna poljana, veličine 3-4 stadiona fudbalska, ograđena je sa sve tri strane, a sa četvrte strane je reka Studenica. I onda bih tu, čak ima vremena da se odmorim, pošto krave nisu mogle nigde, ja sam verovao, nisu mogle nigde da izađu. I onda bih, ne znam, poneo neku kabanicu, poneo bih neke džempere vunene, stavio bih dole nekog ranje, pa bih preko toga stavio tu kabanicu. I onda bih čak mogao malo da odspavam. Jedan put mi se desilo da kad sam se probudio i kada sam pogledao gde su krave, nigde ih nije bilo. I onda sam shvatio da su mogli jedino da pređu preko reke. To je već bio novembar mesec. I Studenica, kao i što samo ime kaže, zaista studena, što sam osetio nekoliko trenutaka kasnije kada sam skinuo cipele, zasukao nogavice i krenuo da gazim preko reke. Prvo mi se presekao dah, pa sam nekako uspeo sam da pređem. Nije to neka velika reka, ali je strahovito hladna. I kada sam prešao na drugu stranu, naišao sam na jednog domaćina tu i pitam ga da li ste videli naše krave. On kaže, pa da, video sam ih i kaže, prebacio sam ih preko reke ponovo nazad. Što je značilo da sam ja morao ponovo da gazim reku, tako da je bilo je tu i uzbudljivih momenata. Ali, znači, to traganje za molitvom me nikada nije napustilo i zaista sam, suštinska borba je bila oko pojma monaštva, kako mi pojmamo monaštvo. I mislim da je to neko staro srpsko monaštvo dosta, neću da generalizujem, ali u većini slučajeva insistirala je na tome da monah treba da bude domaćin, kako oni kažu, hazijanin, ili da bude dobar radnik, da se bavi i da daje primer seljanima oko manastira. Dok smo mi neki mlađi tamo iskušenici koji smo došli nedavno u manastir smatrali u skladu sa rečima Svetog Isaka Sirina, koje citira i otac Sofron iz Saharov, da je monah na prvom mestu molitvenik za ceo svet. I te reči otac Svetog Isaka Sirina, koje otprilike glase ovako, važnije je sa rasuđivanjem boraviti u molitvenom tihovanju, nego nahraniti gladne u svetu i mnoge narode privesti pravoj veri. Ja sam to često ponavljao sabraćaju manastiru i trudio sam se da objasnim da šta je on hteo da kaže je da mi kroz molitvu menjamo suštinu sveta. Mi možemo da privedemo mnoge narode istinskoj veri, ali oni suštinski, to može da bude samo spoljašnje privođenje. Takođe treba i nahraniti, ja verujem, gladnu svetu, ali treba im dati i taj suštinski preobražaj koji se dešava putem molitve. I da je posao monaha ne toliko da se rasipa, bar ne u prvih nekoliko godina, misionarskim aktivnostima u svetu, nego da na prvom mestu radi na sebi, da bi dostigao ipak taj neki duhovni nivo koji bi mu bio potpora za pravu molitvu. I tu je na neki način došlo
do, kako da kažem, ideološkog razlaza između mene i nekih od bratija koji su smatrali da je možda ipak treba ići tim putem tradicionalnim. I ja sam to hteo da raščistim. I onda sam jedan put vozio oca Julijana do Kraljeva, pošto je išao na dijalizu. Tražio sam da ga ja vozim, zato što sam hteo da imam 2 sata sa njim, da ne može nigde da mi pobegne, da ga ispitam kako je on sagledavao ceo svoj monaški život. I pitao sam ga zašto nikada nije pokušavao da napravi opšte žiće, pogodano neka svetogorska opšte žića, da li se sada kaje zbog toga, da li je trebalo, šta on smatra, da li je trebalo više da se bavi molitvom, a manje, ne znam, fizičkim obnavljanjem manastira i tako dalje. I nije mi on dao tada nikakve konkretne odgovore, ali sam video po njemu da je zaista krenuo da razmišlja o svim tim stvarima i kasnije, nedugo zatim je i u nekim svojim besedama ponavljao da je najvažnije dobro ustrojiti bratstvo, da je to početak svega. Naravno, kod nas se dešavalo da mi onda imamo neki idolopoklonički odnos prema opšte žiću kao opšte žiću, jer to je jedan metod, mislim, nije to suština monaštva, nego jedan od metoda koji je života monaškog. Ali to je drugo pitanje. I u to vreme je kod nas prevedena knjiga o starcu, to su bila pisma starca Josifa Isihaste, čuvenog podvižnika sa Svete Gore. I ja sam, ta knjiga je došla do mene i ja sam je progutao, ja nisam mogao da stanem dok je nisam završio. I on opisuje tu neverovatne podvige, neverovatan žar koji on imao, nadljudske potpuno neke askeze koje je sprovodio. I knjiga je u meni razgorela neverovatno, još veću vatru i ja sam shvatio da ja ne mogu da mi je nemoguće da ostanem u Studenici. I onda su mi saopštili da su već zakazali monašanje za mene i za još jednog iskušenika. Trebalo je da bude na Svetog Simeona 2001. godine. Sad znači pričamo nekada 2000. godine pred kraj. 20 dana pred monašanje. I ja sam shvatio da ako se zamonašim u Studenici, onda ne ide da odmah napustim manastir u kome sam, to je neko pravilo. I morao sam jako brzo da odlučim. Morao sam da odlučim da li ću da ostanem tu i da dočekam plodove 2,5-godišnjeg truda, uopšte nije bilo lako, verujte mi. Mnogo je tu znoja i proliveno i onda vam se ukazuje neka sigurnost. Ipak postajete monah, pripadate negdje, dok ste iskušenik, vi zapravo i nemate nikakva prava. Ovako kad postanete monah, dostigli ste neki, tako da kažem, socijalni status u crkvi. Ali kao što kaže pesma, jedan poziv menja sve, tako je i manastir Studenica dobio poziv da ode na slavu manastira Hilandara i to je bio prvi vaš susret sa Svetom Gorom i najvećom srpskom svetinjom. Da. Pa da, to je bilo nezaboravno iskustvo. To je bilo 2000. godine na slavu Vovedenja i to je bila zaista posebna slava i posebno bdenje. Zato što je tu tadašnji državni vrh bio prisutan, bilo je mnogo gostiju iz cele Svete Gore, bilo je negde 600 gostiju sveukupno. Bdenje je trajalo 13 ili 14 časova, to je neka normalna stvar na Svete Gore kada su velike slave. Ali ne samo ta količina, ne samo ta dužina, nego kvalitet službe koju ja nikada ranije nisam video, jer nikada ranije nisam bio na Svete Gori, mene je potpuno opčinila. Prvo, sam doživljaj kada stupite na Svetu Goru, je ti mirisi, ti ukusi, to sve što vidite, sve je drugačije i imate osjećaj kao da ste stupili na neko mesto na kome vladaju potpuno drugačiji zakoni, gde sve što je nemoguće u ovome svetu može da se desi, gde vladaju potpuno nadprirodni zakoni, kao u nekoj zoni kod Tarkovskog, otprilike. I očekujte da vam se svakog trenutka desi neko čudo, što bi bilo najnormalnije tamo. I to bdenje me je toliko opčinilo i pojanje i miris tamjana i način na koji su sveštenici služili i odežde, da ja nisam mogao uopšte da spavam. Ja mislim da sam spavao sat ili dva tokom tih dana
Jednostavno sam samo htio da vidim što više, da iskusim što više, da razgovaram sa što više ljudi i pokušavao sam da upoznam neke od tih svetogorskih monaha kako bih dogovorio, kako bih ih zamolio da me prime na nekoliko meseci u neki od manastira da bih počeo da učim grčki i da bih počeo da razgovaram sa grčkim duhovnicima. I kada sam se vratio u Studenicu, posle svega toga bilo mi je jasno da ne mogu tu da ostanem. I čekao sam samo prvu priliku kada će otac Julijan da bude u manastiru i onda sam jedno veče izašao sa večernje službe, pošto su svi bili u crkvi, znači niko neće da nas uznemirava. Otišao sam kod njega u sobu i rekao sam mu da, eto, razmišljam da ponovo idem na Svetu Goru. Na što je on napravio jednu strahovitu bolnu grimasu, ako sam mu se trgao, kao da ga neko udario, jer je shvatio o čemu se radi. I ja sam mu rekao, znate šta, oče, ako vi smatrate da je to pogrešno, ako smatrate da ja ne razmišljam ispravno, vi mi recite i ja ću vas apsolutno poslušati. Ja neću raditi ništa bez vašeg blagoslova. Na što mi je on odgovorio da naprotiv, on smatra da ko traži, taj će i naći. I to je bio kraj našeg razgovora. Ja sam sad krenuo iz njegove kelije prema mojoj keliji i negde na hodniku samo sam osjetio da me obuzima neki plač. Nije to bio neki kao emotivni, nego ne znam kako da ga objasnim. To je, nisam možda ni stigao do kelije, već sam počeo da ridam i da se tresem. I kako sam ušao u keliju, i stao sam pred ikonu i samo sam pao dole i plakao sam jedno 40 minuta. Nisam mogao da se zaustavim uopšte. I te suze su i nekako i tuga, ali i radost i obnavljanje bića i spiranje. Kao da se sve te neke naslage, svega što je ružno i teško i crno, sve se to spira sa vas. I možda bih plakao i duže da nije neki jedan od iskušenika došao i pokucao na vrata. Ja sam otvorio i on je hteo da čuje šta se desilo. I pitao me kao, pa kako je bilo? I ja krenem da mu pričam i opet ne mogu da prestanem da plačem. I tako sedeli smo tu zajedno u sobi, ja sam samo plakao i nisam mogao da se zaustavim. Znači, nije mi bilo lako da se odlučim na taj korak, zato što obično vas gledaju sumnjičavo kad dođete u neki novi manastir, smatraju da ste možda imali nekih problema vašom krivicom u prethodnom manastiru i prirodno žele da provere s kim imaju posla i koga će zamonašiti, ko će biti deo bratstva, što je značilo verovatno da ću u Hilandaru morati da krenem iz početka, znači opet kuhinja, pranje sudova i sve to što iskušeništvo od prvog dana podrazumeva. Ali sam se vodio rečima starca Josifa iz Sihaste, koji je napisao negde da bi zaista došli do Boga potrebno bez i najmanje mere predostrožnosti baciti se u bezobalni okean iskušenja. I to je bio moj moto i tako sam ja krenuo potpuno nepoznato iz Studenice. Dobro, kako su izgledali onda ti prvi dani u Hilandaru i kada je došlo konačno do vašeg monašenja? Pa do monašenja je došlo dosta kasnije, tako da tek 3 godine kasnije. Ali zanimljivo je recimo da kada sam stigao brodom na Jovanjicu, luku gde izlazite da biste išli za Hilandar, niko nije izašao, samo sam ja izašao. I tamo su čekala kola i bio jedan iskušenik koji će kasnije postati otac Pavle, koji se zajedno zamanašio sa mnom. I koji mi je rekao, pa mi danas nismo imali nikakvu najavu da će bilo ko doći, ali ja sam eto nešto kao pomislio da treba da dođem. I kao, imao si sreće, kaže. I rekao, pa dobro, baš je to lepo. Ali to tamo primate kao, imate upravo taj osjećaj potpune izvesnosti da Presveta Bogorodica, Sveti Sava, Sveti Simeon da brinu o vama. Tako da ja nisam bio nešto iznenađen mnogo, mnogo tom slučajnošću. I bio sam oduševljen, bio sam potpuno van sebe od sreće što sam ponovno na Svetoj Gori. I kada ste u toj prvoj blagodati, onda imate samo dobre misli, onda vidite stvari
samo najboljem svetlu, onda verujete da je, da je sve moguće. Sećam se na prvom bdenju na kome sam učestvovao, jedan od monaha je ulazio u crkvu i kaže on drugom monahu, vidi kako ikone mirišu. Ja razmišljam, čoveče, rekao, na Svetoj Gori ikone, sve ikone mirišu. Mislim, i to mi izgledalo potpuno normalno. To, da, to blago uhaju, kako mi kažem. Međutim, o čemu se radilo, te kasnije sam ja shvatio da, pošto su one tamo imaju staklo preko ikona, da se s vremena na vreme čiste i da koriste neka sredstva koja su mirišljiva, ali ja sam bio potpuno uveđen da tamo ikone mirišu. I onda sam, bilo je jako, jako drugačije nego u Sredenici, pošto je bilo mnogo manje gužve, uglavnom su oko vas bili monasi, vaš um je, sve što vidi, to je vezano nekako za molitvu, za monaštvo, za Boga. Iz Hilandara vi ne vidite, kao iz nekih drugih manastira, sledeće poluostrvo, nego vidite samo okolno brda i vidite nebo. I u tom pogledu ste i vizuelno odsečeni od sveta. I onda je dosta više vremena provodite u crkvi. Posle toga se povlačite, imate jednu potpunu tišinu za to vreme u dvorištu. Ja se sećam tog jednog od prvih dana da sam gledao kroz prozor i sad imaju oni krovovi koji su zarasli neku mahovinu, ali ona žutkasto-zlataste boje i neka mačka išla po tom krovu, ali potpuno mirno, kao da vreme stoji. A ja sam na stolu imao fotografije nekoliko staraca i gledao sam, molio sam se tom jednom od staraca. I izgleda mi je kao da je živa ta fotografija, kao da on se nešto smeje. I ja sam samo, tako, suze su same išle od mene, ja nisam znao šta se dešava. Ali kao da ste u nekoj magli potpunog blaženstva, kao da ste, ne znam, stigli tamo gde treba da budete i samo želite da kažete, kao kod Getea, da stani tako si lep, to je taj trenutak savršenstva. Onda opet, recimo, pred počinak sam slušao, čisto malo da bih se opustio, neku muziku, nekog ruskog đakona koji je uz gitaru svirao o raznim ruskim svetiteljima. I bila jedna pesma koja mi se mnogo dopadala, o svetom knezu Danilu. I svaki put kad bi došlo do određene note u toj pesmi, meni bi suze same krenule da liju i tako se to ponavljalo svake večeri kada sam odlazio na počinak. I naravno nisam znao, te kasnije ću pročitati da nam se blagodat obično daje izobilno da bi nas pripremila za neka iskušenja koja će vrlo brzo uslediti i koja su i usledila. S obzirom da sam se ja oporavio potpuno čuvajući kravi Studenici, da sam bio bukvalno kao novorođenče, da sam se osjećao kao da imam 15 godina, telo mi je bilo potpuno regenerisano i s tom ogromnom snagom sam došao u Hilandar. Ali, nažalost, nikakve pouke nisam izvukao iz svojih grešaka u Studenici i umjesto da budem pažljiv, da čuvam tu snagu, da se podvizavam u skladu sa svojim moćima, ja sam krenuo u još veće podvige. Čitajući starca Siloana, ja sam krenuo da pravim molitvena bdenja i čitanja po 3 časa pre početka službe u crkvi, a služba u crkvi u Hilandaru traje najkraće 4 sata. Nekada, nedeljom traje 5,5 časova, imate često bdenja koja budu i po 7, 8 do 10 časova, što znači da sam ja u proseku ujutru, to je tokom noći, pošto je služba počinje zimi negde u 2 sata, ja sam provodio do 7 časova bdijući, neprestano se trudeći da se molim. Povrh toga sam bio zadužen i da čitam i da pevam u crkvi, što je, kao što sam rekao, za mene bilo strašno fizički naporno. A tipik je bio takav, program je bio takav da ste posle crkve imali samo 45 minuta odmora. I potom bi bio ručak. I ne možete vi da se odmorite posle 7 časova probdevenih u crkvi. I zatim su počinjela poslušanja, pa ste tek popodne imali vreme da se odmorite. I ja sam bio zadužen da pomožem kuvaru u kuhinji,
što je podrazumevalo da ostanem dosta kasnije posle povečerja još da radim. Znači nisam mogao da se povučem, nisam mogao da se ispavam. Spao sam možda 2 do 3 sata, samo toliko sam imao vremena. Zatim posle ručka sam odmah imao poslušanje u gostoprimnici i nakon neka 2 meseca već je bio počeo časni post. Ja sam osetio da postajem strahovito napet, da sam strahovito iscrpljen. I vrhunac te iscrpljenosti se desio negde na Veliki četvrtak, kada sam jednostavno morao da izađem iz crkve, nisam više mogao da izdržim. Uz to sam sve i neprekidno stajao u crkvi, to je bilo tako jedan malo nerazumna vrsta podviga. U mom slučaju ja to ne mogu da izdržim. I na Veliki petak sam imao takve bolove, bio sam toliko premoren da nisam mogao da siđem u crkvu, samo sam ležao u krevetu, slušao sam kako litija ide oko crkve, slušao sam sve, slušao sam pojanje i shvatio sam, jako dobro sam osetio da sva ona energija i sva ona snaga koju sam skupio bio u Studenici, da sam sve to izgubio. Da je sve to otišlo nepovratno i da ko zna kako ću ja to opet uspeti da povratim. S obzirom da sam se nalazio u manastiru novom, na samom početku, i znate, od vas ne očekuju ipak da se vi nalazite u takvom stanju kada ste negde gde treba da se dokažete. Tako da mi je bilo jako teško i jednostavno sam mislio šta ću sad da radim. Bio sam u nekoj vrsti beznadje i očajanja. To je bio novi burnout praktično? To je bio, da, to je bio novi burnout. To je, znači, pričamo o 2001. godini. I zanimljivo s tim u vezi je pomenuti jedno verbalno predajanje oca Sofronije Sakharova, koje sam kasnije čuo u manastiru u Eseksu. Iz njegovog, on je govori iz iskustva, pošto je prolazio kroz slične stanja, da monah kad dođe sa velikom revnošću u manastir, on ne može da nađe meru, a pogotovo što je tvrdoglav i ostrašćen, i ne može da izbegne da ne strada zdravstveno. A svaki čovjek ima određeni organ koji mu je slabiji od drugih organa i taj organ koji je slabiji će sigurno nastradati. Tako da, sledeće što se desilo je da sam, ipak nisam odustao bio od ideje. Ja sam došao sa idejom da budem u nekom grčkom manastiru, da bih naučio grčki jezik i da bih učio od grčkih staraca, pošto sam se sećao reči starca Julijana da toga nema kod nas. Ni u Hilandaru nisu nam branili da idemo i da razgovaramo sa drugim starcima. I moja ideja je bila da pređem u manastir Simonopetra, ali se međuvremeno desilo da je iz jednog od manastira koji su potekli od starca Josefa iz Sihaste, iguman se delom bratstva prešao u jedan svetogorski skit. I to je izgledalo kao proviđenje, kao nešto što ne bi trebalo da propustim, jer sam želeo da budem u toj školi monaškoj. I kako mi je monah taj javio da je starac prešao u skit, rekao mi je: zaboravi na Simonopetru, odmah idemo kod njega i da ga pitaš da te primi. I otišli smo u taj skit. I to je ogromna kompleks građevina, veći od Velike Lavre. Monasi su živjeli samo u jednoj maloj zgradi u tom skitu koji je bio napušten 30 nešto godina i potpuno razrušen, potpuno devastiran. Nije bilo prozora, crkva je bila puna slepih miševa. Nalazili ste tu ostatke, ne znam, čizama, odeće. Strahovito, kao da je pala neka bomba. I sve to bilo trulo, memljivo. Užasno stanje. Ali taj deo dvorišta i ta zgrada, oni su odudarili potpuno od svega i bili su na neki način čisti i uređeni. Vi ste mogli da vidite tu čistotu u svetlosti koja je nekako plivala, u kojoj je plivala cela ta atmosfera. Postojala kao neka jasnoća. I meni se to dopalo jer sam smatrao da se tu osjeća snaga molitve. I onda starac nas je primio i ja sam mu rekao da su moje 3 omiljene knjige, malo naivno onako sam mu pričao, starac Siluan, starac Josif, on je znao obe te knjige. Onda sam mu pomenuo i oca Serafima Rose i onda je on ovako samo rekao:
pokazuje bradu, pošto je Serafim ima jako dugu bradu, kao gledam, ok, pokazuje bradu. Starec je jako malo govorio i to je uvek bilo par reči, uvek je bio u stanju duboke molitve. I onda sam ga ja pitao preko prevodioca, tada još nisam znao grčki, da li mogu da ostanem u skitu. I starac me pogledao ovako i onda je samo zatvorio oči i oborio glavu na grudi. I tu se bio negde izgubio, onako potpuno je bio odsutan nekoliko sekundi. I onda je digao glavu i rekao je, samo ovako, samo je klimno glavom potvrdno. I ja sam bio van sebe od sreće, smatrao sam da će to sada biti veliki preokret u mom monaškom životu. Otišao sam u Hilandar i pokupio sam svoje stvari i preselio sam se u skit. U skitu, međutim, znate, starac ima ambiciju da obnovi ceo skit. I to je jedan poduhvat koji ne bi moglo ni 10 puta veće bratstvo da obavi. Da ne govorimo o finansijama koje su potrebne da se obavi. To je bila crkva pre gradnje hrama Svetog Save, najveća crkva na Balkanu. 3 oltara i bila je u kripti još jedna crkva, takođe sa 3 oltara. I bio je strahovito popularan i imao je na hiljade ljudi koje je ispovedao duhovne dece u Grčkoj. I oni su dolazili u rekama tamo. Znači, trebalo je raditi fizički da bi se prvo očistilo ceo taj nevjerovatno veliki kompleks, zatim da bi se ugostili svi ti ljudi, da bi se skuvalo za njih, da bi se opralo za njih. A ta zgrada u kojoj smo mi žili, ona je bila jako mala. I moja kelija je bila u prizemlju gde i nije bilo kelija, mislim da je bila samo 2 kelije, pardon. A moja kelija je bila tačno preko puta kuhinje i trpezarije. To je jedan hodnik uzan, prostorije su male, nema neke zvučne izolacije, tako da sam ja po ceo dan slušao zveckanje sudova, koje sam ja inače prao neprekidno, galamu, ljudi koji su prolazili, a uz to sam se trudio da naučim grčki, da se molim. Sa druge strane, je odmah pored moje sobe, sa druge strane se nalazila vešeraj. I jedan put kada sam se vratio iz crkve i pokušao da se odmorim, samo je krenulo da se trese moj krevet. I ja sam mislio da je zemlja tresa, ali zapravo su podovi bili drveni i kad je centrifuga bila na mašini, ona je tresla i moj krevet. Tako da i podvizi su bili mnogo, mnogo veći, mnogo teži. A ja sam pritom bio u potpunom burnoutu i uopšte mi nije jasno kako sam uspeo da naučim tad grčki neke osnovne stvari. Naučio sam gramatiku, uzeo sam sam i naučio sam gramatiku kako se grade vremena, to mi je bilo najvažnije, sintaksu. A zatim sam uzeo i slušao beskreni broj puta besede starčeve, koje su snimane tamo stalno, nestalno besede tokom ručka i koje su bile jako, jako za mene složene, jer je on govorio, koristi dosta izraza iz Katarevuse, to je taj jezik umetni koji je nekako premošćuje razliku između starog grčkog i novog grčkog. I onda kad bih čuo neku reč koju nisam znao, bilo tako mnogih, onda bih uzimao rečnik pa bih tražio u tom rečniku objašnjenje i tako sam malo po malo učio. Međutim, kažem, i to je već počinjalo leto, vrućine su neverovatne, vlaga je neverovatna, mi radimo u bašti, mi radimo fizičke poslove, ja sam potpuno iscrpljen, bio sam se ugojio jer nekako sam počeo da jedem kao bolje da bi se oporavio. A pri tom osjećam da uopšte ne mogu da izdržim taj ritam. Onda sam bio i naišao na knjigu oca Justina Filozofske urvine, koja mi je davala tu neku vrstu poetsko-filozofskog nadahnuća. I jednog dana nisam mogao da se zaustavim uopšte koliko sam bio oduševljen tom knjigom. I jednom sam se shvatio da sam užasno prenapret i premoran. I sledećeg dana sam otišao kod starca i rekao sam mu, ja moram da se odmorim, ja ne mogu više da izdržim ovo. I on je shvatio o čemu se radi, pošto je sam imao strahovito mnogo problema sa zdravljem. I onda mi je rekao da bi trebalo da odem na nekoliko dana da se odmorim, pošto je jedan srpski monah živio u jednoj keliji u Koreji, rekao mi je da odem tamo da se odmorim na nekoliko dana.
što sam ja nekako bio prihvatio zdušno i prešao sam u tu keliju u Kareji. E sad, ta kelija je bila u stanju raspada, nalazila se u nekoj rupi, bila je jako vlažna, u njoj niko nije živeo godinama, oni prethodni što su živjeli baš nisam vodili mnogo računa, bila je strahovito neuredna. Jedan deo kelije se bio već rušio, pod je bio od drveta, nije bilo nikakve izolacije, a podrum je bio bez prozora, tako da je tu promaja i hladnoća neprestano činila svoje i počinjala je zima, koja je se, eto, tako desila se da je ta zima bila najhladnija u posljednjih 60 godina na Svetoj gori. Palo je metar i po snega. I ja sam bio u nekoj keliji koja je imala zidanu peć, prastoru, neko zna iz koje godine, i sad sam se trudio da ugrejem malo tu peć, pošto smo ustajali, svako za sebe se molio, ustanem, ne znam, u 2 ujutru i molimo se kao pravimo obdenje po 3-4 sata. I jedne noći se desilo da sam ja osetio dim. I gledam u čemu se radi, peć je bila pukla. Usred zime, to je bio tak početak zime, peć je pukla i ja to više nisam mogao da boravim u toj sobi. I jedino rešenje je bilo da pređem u kuhinju kroz koju je prolazio solundar ovog drugog monaha i greo je malo tu prostoriju. I bilo je toliko hladno da sam ja 2-3 meseca uopšte nisam skidao neke cokule koje sam imao, nisam mogao da idem bez cokula. Oblačio bih sve što sam imao na sebi. I onda sam se budio tokom noći kao da počnem da se molim, ali ako se kod ovog monaha ugasila vatra, onda je u mojoj sobi, to jest kuhinji, bilo ledeno hladno. I onda sam ja sedeo bukvalno u vreći za spavanje i smrzavao se i kao nešto pokušavao da se molim, trudio se po 3 sata. Ne znam sad kakav je to efekt imalo, ali bilo mi je strahovito teško da izdržim sve to. I nekako smo preživjeli tu zimu i došlo je proleće i dobili smo blagoslov da pređemo na stari manastir Svetog Vasilija Velikog, pored Hilandara na obali. I to je možda jedno od najlepših mesta na Svetoj gori, pošto ima ogromnu terasu koja se tačno nadvija nad morem. Dosta je bilo čistije, klima je bila daleko, daleko bolje, lepše i konačno došlo je proleće. I ja sam to shvatio kao eto neku priliku da se izbavim iz onog paklenog stanja u kome sam se nalazio. Evo, mi se polako bližimo, nažalost, kraju ove naše epizode, ali dobro, mi smo svesno ušli da vi ne pravite preskoke namernu priču, jer mislimo da je svaka epizoda tu veoma važna upravo za možda najviše i za ljude koji žele da krenu tim vašim putem. Ali kažite nam, kada dolazi do susreta sa ipak nekim duhovnicima koji će vam dati ta uputstva koja ste u sve vreme u stvari željno iščekivali? Pa došlo je odmah do kontakta sa starcem u skitu, zato što je starac neprekidno besedio o raznim stvarima, ali prvenstveno o molitvi. On je govorio uvek da je, ako se nečim diči Sveta Gora, da se diči Isusovom molitvom. Tako da je on bio osoba koja je bila na neki način ono što sam ja tražio ili ono što sam ja mislio da tražim. Ali zanimljivo je da je starac, čim sam ja stigao u skit, da je starac bio sazvao bratski sastanak i da je govorio o tome kako na Svetoj gori je došlo do obnove monaštva, bar u tom spoljašnjem obliku, da sad postoje uopšte žića, da postoje pravila, da postoje određeni metodi molitve, ali je onda rekao da uprko svemu tome nema plodova. I onda se pitao zašto nema plodova svih tih metoda koje smo mi sproveli na najbolji način. I ja sam bio malo zbunjen, jer znate, kad dođete na Svetu Goru, to izgleda u odnosu na ono što ste videli u Srbiji, izgleda zaista na nekom potpuno drugom nivou. I nisam mogao da shvatim o čemu on govori, zašto nema plodova. I onda je on besedio, on je imao jedan pojam monaštva sad, koji je bio možda mnogo bliži onom idealu za kojim sam ja tragao, ali sa kojim sam ja također imao problem, jer sam smatrao da je jednostran. I zato što je starac recimo besedio o Svetom Antoniju Velikom i onda je govorio, pa eto, Sveti Antoni Veliki, iako je bio iz imućne porodice, nikada nije hteo da se opismeni.
zato nikad nije hteo čak ni da bi mogao da čita Novi Zavet. I njegovo objašnjenje je bilo da ne želi da bude pismen zato što želi da njegov um ostane čist. I sad kad čujete od velikog autoriteta duhovnog takve stvari, vi se trudite da podražavate tu vrstu mnaštva. Takođe, besedio i o knjizi Svetog Grigorija Niskog, Život Mojsijev, i objašnjavao je da je Mojsije prvih 40 godina u Egiptu izučio sve nauke koje su postojale, drugih 40 godina se trudio da sve zaboravi što je naučio, a trećih 40 godina je obitavao samo u sazrcavanju Svete Trojice. I ja kad sam to čuo, ja sam pomislio, pa da, treba sve zaboraviti što sam je naučio. I na neki način i jeste to tako, ali mislim da je priča malo složenija i da ne može tako da se pojednostavi. Takođe i pravilo koje je postojalo u manastirima Josifa i Sihaste je bilo fizički zahtevno i, kako bih rekao, više bilo neke mehaničke prirode. Radi se o pripremi zapravo za pravilo koje se zove stavrota. I imate brojanicu od 300 čvorova, stojite pred ikonom, krstite se, pravite mali naklon i govorite molitvu Isusovu. I trebalo bi da uredite 9 puta 300 Isusove molitve i 3 puta 300 predstave Bogorodici. Problem je međutim u tome što na grčkom vi kažete Kyrie Christe Eleison i to nekako teče, to je lako reći. Na srpskom to je dosta teže reći i traje mnogo duže. Tako da starcu je recimo bilo potrebno 26 minuta da kaže to pravilo, meni je bilo potrebno sat i po. Posle tih sat i po vremena ja sam bio potpuno iznuren. Moje glasne žice to nisam mogli da izdrže. Ali sam bio jako tvrdoglavi i pratio sam to pravilo 3-4 godine najmanje. Ali bilo je značajno kada ste to poverili duhovniku da prosto nema uopšte efekta to što radite maltene automatski te stvari i dobijete jedan dragocen praktično savet na koji pravilan način da vi razgorite vaše srce za molitvu. To se dešava tek 4 godine kasnije, znači ja sam 4 godine se, kao što rekao, trudio na ovom pravilu i uprkos toj iscrpljenosti ja sam po 4 časa noću se molio. I onda sam jednom prilikom otišao u Simonopetru, potpuno nekim drugim poslovima, ali sam naišao na tog monaha koji mi se dopao nekako i koji mi je prišao i rekao mi je da, ima već dugo vremena kako želim da te upoznam. I ja gledam, ne znam šta, o čemu priča, mislim. I onda on posle 5 minuta opet kaže, pa da, kao već duže vremena čekam te upoznam. On je inače Francuz koji je već na Svetoj Gori 30-35 godina u to vreme bio. Znači, i bio je duhovno dete čuvenog starca Emilijana koji je osnovao novo bratstvo u Simonopetri. I ja sam njemu, osjetio sam veliko poverenje prema njemu i ispričao sam mu ceo svoj život i pre manastira i u manastiru i rekao sam da sam bio da sam bio u tom skitu. I prvo što me on upitao bilo je, kako se boriš s njihovim pravilom? I rekao, iz mene samo izletalo, ja sam rekao, ja umiram, ja više ne mogu da izdržim to. Ja jednostavno fizički više ne mogu da podnesem, ali, a pri tom i ne vidim neke velike rezultate. On je rekao, pa zar ne bih hteo da imaš malo slobodnije pravilo? I ja sam razmišljao, čemu li sad on priča? Da li misli možda da treba ponovo da se vratim na molitvenik? Rekao, ja to nikako ne mogu da uradim, jer je, i to mi je bilo, nekako nije bilo primereno meni kao ličnosti. Ja sam rekao, pa ne znam na šta mislite. I on mi je objasnio da, rekao mi je, znači noću kad se probudiš pred crkvu, ti treba da sve polako radiš, znači bez ikakve žurbe, bez ikakvog pritiska. Što je jako teško izvesti kad vi imate određeno vreme kad morate stignuti u crkvu i stalno radite sa nekim rokovima. Znači kako da budete opušteni? A ako niste opušteni, ta molitva će posle nekog vremena da vam postane kao najteža i najgora obaveza. Kaže, znači ti sve to polako i opušteno moraš da uradiš. I kaže, da li imaš neku knjigu koju voliš da čitaš? I kaže, rekao, postoji jedna knjiga koju volim da čitam, koja me zaista nadahne. On kaže, onda ništa, uzmi i čitaj tu knjigu. I onog trenutka kada osetiš da ti se srce zagrelo, kaže, onda je zatvori. I kaže, ti si obavio svoje pravilo, a onda sedi da se moliš. I onda sam ja shvatio,
onda šta je smisao pravila? Nije smisao pravila da kad mi završimo da smo prestali molitvu, nego smisao pravila da se mi pripremimo za molitvu. I to je bilo kao jedna vrsta otkrovenja za mene. Jer takav savjet nikad ranije nisam zapravo čuo. E pa, lepo. Ovo je baš trenutak da završimo i ovu drugu epizodu našeg razgovora. I ja bih voleo da vi kada sledeći put ponovo dođete kada u Srbiju, u Beograd... Samo kada odbranim tezu, posle toga će biti slobodni. E, tako je. Mi vam želimo tu sreću. To će se veoma brzo i saznati, jel tako, da li ste... Pa najkasnije do oktobra bi to trebalo se završiti, tako da, nadam se. E pa u toj trećoj epizodi govorit ćemo dosta i o vašem magistarskom radu, o Marcelu Proustu, ali i o doktorskoj tezi gde ste govorili o teologijama Jovana Zizjulasa i Nikolaja Berđajeva. Da, da. Hvala i hvala. Vidimo se. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.